Na koji način si ti od početka pisao rime? Znači, da li je to bilo, biraš, padaju ti na pamet određene prijave, određeni punchline-ovi, pa kasnije gledaš da ih uklopiš u neku temu, ili je to bilo, napišeš celu strofu, pa kasnije gledaš da uklopiš na određeni bit. Kakav je proces bio od početka? Pa pazi, prvo moram da pomenem jednog čovjeka koji se zove Sloba Konjević. Aha, okej. Evo, ako mi smo uradili da. Prvu pesmu Otpisani, i odneli smo na studio B. Da. I kako se zove, čovjek je rekao, pa šta ja znam, nije nešto posebno. Ja sam njega mrzeo bukvalno nedelju dana. Znači, da smo se sreli u tih nedelju dana, ja sad ne bi sedao ovdje jer bi vjerovatno bio na robiji nekoj. U jednom trenutku sam, čekaj bre čovječe, sam sebi onako malo, to mladi ljudi nemaju baš često te, znaš, motive da razmišljaju o sebi, zašto ti je nekad nešto neko rekao. Kaže, čekaj bre, to je Sloba Konjević, to je legenda bre, njemu nose i Cane i Mladen i svi, onako ti on rekao, vjerovatno ti je rekao s razlogom, nije ti je rekao, dobro. Okay. I Otpisani je, nešto smo popravili kasnije tamo, ono prošlo je, bilo jednu nedelju na top listi i kao ok, dve možda, nije bilo. I ali ja sam od tog trenutka skapirao da eto moram da radim ozbiljnije. Ja sam morao da donesem odluku. Pošto tad sam bio klinac, mislim, klinac, mlad čovjek u rap muzici na početku, ono, ja sam samo želeo da izbacujem iz sebe. Nije bitno šta, znaš, kao, samo da ja pišem i da ja to radim, da to ide, na 10 nabošću jedno i ta razmišljenja. I on se rekao, ne čovječe, moraš ti tu rimu da dovedeš malo bolje do, znaš, možeš da budeš ozbiljniji u pristupu pisanju, ne, možeš sve da napišeš, znaš. I on sam, tehnika je polako počela da se razvija, recimo, imaš klasičnu rimu koja završava na 2 i 4. Ta rima. To je uglavnom u početku i bilo tako. Kad sam došao do... Meni se to dopadalo, nije mi se dopadalo. Znaš, bilo mi je malo suženo. Skučeno, da. I onda već na 3 do 2, 3 počeo sam da menjam. I sam početak pesme 3 do 2, 3 od te pesme i počela. Koraka bati, šinu bi para, nervoza se stvara. Bes u meni se diže, što je nelogično. Vero, većina ljudi... Para ili... stvara, ali diže završava. Ne, da, ali diže bi obično koraka bati, šinu mi... para, nervoza se diže, je li tako? Da. I ja rekao, ne, zašto ja ne završim na diže, pa počnem sa istom rimom. Da. I on se već, tad sam već počeo se igrati. Da prelaziš taktove da, rimom. Da, ne završavam sa logičnom rimom. Ja sam tada zvao to nelogična rima. Kad završim, kad ono gde, mesto gde si trebao da izrimuješ, u stvari... Jasno, meni isto to ovaj trip bio 90-ih, kad sam slušao Nazira Kima, to kako oni pređu iz takta u takt sa rimom, zapravo ne završavaju to, nisu zakucani u takt i onako kockice. Da mora rima da udari na taktu. I onda ti dozvoljava, danas je Eminem došao do toga da, na primjer, stavlja po 8 rima. Stići ću ga ja polako, novom albumu možda. Ne tom brzinom, što se rima, stići ću ga. Izvini. I onda već, znaš, dobijaš slobodu u izrazu. Jasno. Druge stvari ti se otvaraju, samo onda sve ide samo nelogično po nekom. I kad ti slušaš to, znaš, ja sećam kad sam 3-2-3 pustio nekim ljudima, kao što je Dalibor bio, znaš, iz benda i tako dalje u studiju, kao šta sad, kako je sad ovo, a ti kad čuješ, kad odrepuješ, to je sve savršeno, nigde ne beži. Znači, hoćeš da kažeš da što se tehnike da je 3-2-3 prelomila tvoj način rimovanja time što si krenuo više da slušaš muziku i da zamišljaš kako će to muzički da se razvija taj tekst. Da, ne, sve zavisi da li sam prvo pisao tekst na muziku ili sam, kako se zove, prvo je, znaš, da li je, šta je prvo nastalo, ono, znaš, ili ako prvi bi neki put izađe iz jednog pera, recimo, a 3-2-2-3 mi je izašao iz jednog pera bez muzike. Aha, pa smo uklopili onda muziku. Jasno. Recimo, kako se zove, da li osjećaš bes, je bio jedan mali deo, ali prvo nastala, govorimo o Robin Hoodu tada, nastaje ovaj, kako se zove, par stihova je bilo, ja mislim, i kako se Luka je napravio, stalno mu zaboravim prezime, je napravio, da li još je kad se to čuo, onu bolest, ono, razumeš, onda je počelo, ono, ispade od 9. martu pesma. Da. A u njoj isto ima, znaš, dosta promjena, ima dosta i teška je pesma, i za izvođenje bilo, ima koncertima i ovako, baš teška. Meni je, recimo, interesantno, to nisam mogao druge ljude da pitam, ali ti imaš tu kilometražu, pa mogu,
prve pesme, Otpisani političar i gangster, kako se zove, ima ona još No, jedna, ima onog Afrika i ne znam šta, Afrika, da. nešto. Te sve stvari su bile više onako, da kažem, na b-boy bitove, mislim, te Pa mi smo neke, brejkeri pre pa bili, vi pa ste pre nam je, svega brekeri, da. i to hoću kažem, to su bili neki tempo 100, 105, 110 i više Afrika BPM-a, još i luđe bila, da. da, a recimo, par godina kasnije, prelazite na to što je u tom trenutku aktualno, znači 80 BPM-a, čak i ispod 80 BPM-a, A to je 90, lirika promenila, da, znaš. to me zanima kako si, i sad recimo kad si se vratio posebno u ovoj pesmi sa Ilom, imaš opet drugačiji flow, znači kako si se prilagođavao tim promenama u samoj muzici, rimom, znači da li si negde možda žrtvovao rime, da bi muzički to Kako mogao da nisam, ispratiš? ceo Blood Money je u stvari rhyme styling je žrtvovan zarad lirike. Aha, okej. Znači tu je baš veći deo albuma je 2-4. Da. Retko gde se znaš nešto, ali tu sam baš lirički hteo, Jasno. jer pazi ti generalno ako želiš nešto da kažeš, stvarno trebaš da budeš baš nešto prejako i preozbiljno i ne znam šta, zavisi kako Da. pesmu radiš, mislim, razumiješ? Evo sad, Da. ako je neko zezanje, ti možeš sebi dopustiti šta god hoćeš, ali ako Da. nešto stvarno neku misao treba da izbaciš, evo sa novog, na primer, pobeda ima 1000 očeva, poraz je siroče. Da. Znači, nemam ja sad tu mnogo da bacam rime tu na sirot, naš, Da, kapiraš, jasno. naš, prijatelju vidi, prijatelju depra ne bira metak, veruj mi, ni pobednici nisu izuzetak. Znači, ja sam sad žrtvovao dve rime koje sam mogao da stavim tu da bi rekao nešto, da to zazvuči kao, znaš, Da. misao kompletna. A kad je previše rima, to je onda zabavno, znaš. Ko te baca barove, ko ne crnje varove, ko tovari skupa misli skupa, E, ali često garavi, znaš. I tako dalje, jasno, vidiš, šta vidiš? to je, evo, ti predviđaš već A pitanja. to. Moja jedno od pitanja koje sam postavio svim ljudima je to da li je flow dobar sluga, zao gospodar, zapravo da li te flow nekad povuče da oslabiš rimu i da to samo muzički, melodijski, ritmički dobro zvuči, a zapravo ti na neki način, ili ako je presavršen, ne možeš da se koncentrišeš na tu jednu, na taj punchline. Znači, da li moraš da ispadneš iz nekog savršenog flowa da bi podcrtao tu misao koju hoćeš da kažeš? Treba biti veliki majstor da sve to sklopiš na to, E, takav ja ne znam da li okej. postoji, realno i ni Okay. preko, Da. znaš. Svako ko se bavi lirikom žrtvuje nešto zbog nečega. Okej. Nema tu, to je Okay. To poštujem definitivno i taj kod pristup, da. najjačih likova, Da. recimo, ko zna šta bi Eminem, ja nisam, ne slušam ga nešto posebno, ali što se rime tiče, Tehnički, iako da. da, i ako pratiš ove preko ljude koji pišu o njegovom rhyme stylingu, to je vrhunac, razumeš, ali Da. on je flow, znaš, njegov, i pored toga što kaže dosta toga, opet je podredio mnogo toga, ja ne znam šta bi bilo da, Method Man, the bigger the Da. cause, znaš, the bigger the boss, the bigger Da. the cause, znaš. Dobro, sad tu U jedno je ulazim. izbacio sve, znaš. Iako ima duplu rimu, znaš, rima za rimom, opet je rekao veliku misao, razumeš? Da. Znaš. Imam svoj prevod, izvini što te prekidam. Mislim da je to završilo kod drugog. Što veći gazda, to veća brazda. The bigger the cause, the bigger the boss, the bigger the cause, znaš. Da. Možemo i mi da se gađamo Dobro, sa dobro, dobro, metodom. da. Vrh. Oko tvog, da kažem, stila, kako se razvio i cele situacije, ja sam da li je to bilo nešto u nekoj tvojoj ranijoj priči ili kad si gostovao u getu još i to, ja sećam se da si ti istakao gre mesta Meli Mela, kao jednog ovako čoveka koji ti je bio Jedan od, upečatljiv, da, jedan jedan od, od, da. da, mislim, ovo je recimo neka tvoja priča iz 90-ih, Ne, ovo su ako se... 80-te još reći. Ne, nego, A misliš geto, da, kad sam to rekao, da, moguće, moguće. čini mi se da si tato rekao, a koji su još neki ljudi, ja pomenuo si Method Mana, Eminema, koji su još neki ljudi iz repa na koji si ti ugledao, i s druge strane me zanima to da, recimo, kad čovek sluša tvoje rime i mislim da si ti svojim rimama oblikovao u velikoj meri domaći rap 90-ih, kao što sam rekao u uvodu. Zahvaljujem. Ti nisi repovao na način na koji su repovali Amerikanci, znači u smislu da
ono, govoriš svoje ime na traci da kažeš da si bolji MC od drugoga, čak si se, Reprezent nije počeo, da. da, čak si se izuzimao iz pri... znači, repovo si o drugim stvarima, nisi pričao o sebi u nekom takom, ono, reperskom U smislu. reprezent Da, fazonu da, nisam, da. da. Kako si izgradio ti svoj stil? Da li si se više oslonio na neku taj urbanu rock and roll tradiciju, Pa uticalo jako da li puno, su to da. uticaji ili eto malo o tome Pa ako dođe Cane i kaže ljudi nisu isti. Znaš, i ti ideš i razmišljaš ono, da, znaš, da, da. kao nisu isti, okej. Okay. Znaš, ne, oni su ostavili, ta rock and roll scena stara je ostavila meni lično jako, u meni lično jako veliki trag. Jasno. Način razmišljanja, misli, slušaš i tog Milana Mladenovića. To sad ovim klincima to je, znaš, to je neko drugo vreme, Da. praistorija, ali realno meni su ostavili veliki trag. Sad, pošto ja znam da se bavim repom, ja ne mogu to tako da izvodim, niti želim tako da Da, izvodim, znaš. Opet, imaš ljude koji u jednom stihu kažu mnogo toga, što me impresioniralo, znaš, od dve reči kažu sve. da. To je najteže, znaš. Mislim, ja mogu da napišem milion pesama, imam kući milion, ali one nisu toliko, nemaju taj, toliko jaku rimu, Pregnantne. da može nešto da, to su rime radi rima i to treba izbjegavati, znaš, svako može da napiše 100 pesama u toku dana, neće ništa značiti, a onaj jedan moment inspiracije ti napravi sve. Pitao si me ko je uticao, evo ja mogu pa, ja Geto Boy se obožavam, a Mind Planes Trick on Me, kad sam čuo prvi put taj storytelling, kako je opisao šta mu se sve dešava, ona atmosfera i ono, i oni kupili su me, cijeli dan danas volim da čujem to. Prosto Moja omiljena jednostavno, grupa pa, iz ta, tog pa oni klinačkog su najveći perioda. trag ostavili na meni, plus ono ludilo čak i, znaš, Da. kako izgledaju, koliko ih baš boli uvo za mainstream i za sve ono. Da. I to su bili meni u glavi i način kako oni to izvode, to je to. Znači najveći, onda Cypress Hill, na primjer, Illusions, kad sam čuo prvi put Illusions, oni su pisali ono, meni to nivo All Along the Watchtower, Hendrix, Da. znaš. Some Jasno, jasno, people jasno. tell me that I need help, some people can fuck Fuck, off go and to go to hell, hell. help, da. God damn, why they criticize me now? Shit is on the rise and my family despise me. Fuck them. Evo, ja se naježio, razumeš? Prvi put, s onom atmosferom, znaš kako onaj Illusion ima bolesno. Da, on, i ja, čovječe, ovo je rekao, ovo je opisao sve što ja sad, to su 90. bile, osjećam. Da. Znači, više su te vodile zapravo te rime koje pričaju nekom kao Čista emocija. emotivnom doživljaju, nekom unutrašnjem, ono, ispoljavanju. Čista emocija, baš me briga šta ćeš da misliš. Da. Ovako se ja sad Jasno, jasno, osjećam, neko će se naći i ovo, i ja tebi, mislim, to je poenta lirike. Pazi, zavisi šta želiš u repu. Da. Znači, rep je širok. Jasno. Znači, širok pojam, znaš. I sad, ja nikad nisam voleo ove elitiste, ni 90-ih, koji, mi smo, brate, ovo, oni su ovo, mi smo ovo, mi smo ovo, svi misle da su pravi. Ne, Da, brate, da, da. širok je, ja sam iz hip-hopa došao, hip-hop je široka kultura, razumeš, kad Ti si pogledaš. prvo plesao. Da, break, pa i Prvo plesao. grafiti u Da. početku, jako malo, nebitno. Oblačenje, način razmišljanja, Da. kome pripaš, ta, kako se ponašaš. Sve to, hip-hop kultura je velika stvar, razumeš. Posle rock'n'rolla, postoji neka koja je toliko svet? Pa, ne. Ne, tako je. Znaš, i evo, još traje, sad malo krizira, ali recimo 50% je u krizi, ovih 50% Da. još uvek živi kako treba. Ali to je prirodno, tako. O čemu smo pričali? Pričali smo o tvom stilu, mislim kako si ga razvio i kako se zapravo koji su to uticaji koji Htio sam da su. budem iskren. Jasno, Znaš, pa ono, to i hoćemo. to mi je najveća vodilja u svemu bila. Evo sad radim ovaj posljednji neću više raditi albume, sigurno. Ovaj sad, to je to. I ovaj, kako se zove, možda pesmi, to zasebno, ali Jasno. albume sigurno ne. Evo, od početka do kraja svi su različiti i gledao sam da budem iskren. S time što mi se sada dosta tema smanjuje, znači, Aha. stariji, ne mogu da pišem o nekim stvarima, razumeš, Jasno, pa jasno. to je glupo da ja čovjek u ovim godinama piše o tim stvarima, Da. znači ja sad trebam neke druge, nekom će se dopasti, nekom neće. Da se nadovežem upravo to jednim pitanjem, da li ti se desilo i da li se dešava, pošto i jesi pisao i za druge ljude, Pa manje više da, ajde. manje više, ali dobro, mislim, što u grupi, što van grupe, da li ti se dešavalo, znači da napišeš neke rime koje znaš da kidaju, koje su super,
ali ne odgovaraju onome što ti hoćeš da kažeš, kako želiš se predstaviš na A traci. bacio sam ja takih pesama, ono prosto mi izleti, to nisam ja, ali mi izletelo. E, to Znači me ja zanima, čak da. i neke imam, ono, mislim, ko ostavi se su simpatične, ali to nisam ja, znaš. Ti u suštini kao čovek ti predstavljaš, pazi, kad prođe određeni broj godina, ljudi će se okrenuti i videti šta si im davao. Ti Da. možda im daš sve od sebe, nije problem, i to rade ljudi. Da. Ali onda, znaš, malo mi to rasuto deluje, znaš. Jasno, jasno. Na kraju priče ti sam trebaš da budeš kao jedan album. Jasno, Znaš, jasno. koncepcijski, ti Da, kao da, da. osoba, kao izvođač, kao sve, koncepcijski mora da bude. Da si Ja od želim početka do BG kraja. funk, aha, znam kako ne. Znaš, kao Da, sve da. to, Da, jasno. odavde do ovde, ovoliko, tako izgleda i sve to. Znači, moraš da imaš neku koncepciju što se samoga sebe tiče. Da. Znaš, čim to izgubiš, ti prelaziš na drugi pravac, onda tražiš sebe. Kad pređeš na drugi pravac, ja ne kažem da je to loše. Život diktira raznorazne uslove, Da, znaš, da, da, da. to je sve pošteno. Ali, u suštini, ako tako skreneš to, negde si odustao od nekih stvari, Da. odustao si prosto, znaš, jer te je život tako naterao ili ne Jasno, znam jasno. šta. I ja poštujem to. Ali poenta je da je u tom trenutku budeš iskren u svojim rimama. Ja ne volim neiskrene ljude koji nisu doživeli ili ne znaju o čemu pričaju. I to se vidi u rimi, Jasno, jasno, razumeš? jasno, jasno, jasno. Znaš, moraš da znaš gde počinješ, gde prestaješ. Znaš, nemoj se protežeš više od toga. Da, prostir se prema svom guberu. Pa tako je, da. Znači, nemoj. Da. Znači, mnogi žele da Ili što budu... bi rekli crnci, get in where you fit in. Pa, Što bi... eto, tako je. To je ta ista naša priča. Pa isto, znaš, malo pre si pomenuo, lepo si ono primetio, nisam teo, nis, nismo teli da repujemo kao... ja držim da svako treba da ima svoj stil. Skoro sam Snoopa gledao negde, u nekoj emisiji, baš o tome je pričao i ja se oduševio, mislim, da on često mene oduševi. Često i razočara, Da, ali često me i okej. oduševi, to je takav lik. I on kaže, u našem vremenu mi smo to zvali biting. Da, okej, You bite skidaš my fazon, style, you da. bite my style, you bite my bread, znaš, kao ti, znači, ja sam izmislio nešto, ti misliš da možeš bolje. I niko ih nije volao, kaže, takve Da. ljude. Znači, i onda sad neko izbaci pesmu koja liči na Snoopovu sa tim vokalom i ovi će reći svi, pa dobro, mislim, to je Snoop odradio. Ali toga danas nema više. Da. Nego danas je, ja mogu bolje, ja mogu bolje, ja mogu bolje, ja mogu bolje, na kraju svi zaborave ono ko je to, znaš, Da. u stvari u originalu i uvek će tako da radi. Ne znam da se Da, razumemo jasno, sad. jasno, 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 mislim, stil i kopija Tako je, stila, uvek ono, nikad da. nisam teo da ličim na ono, makar to bilo Da. najgore na svetu, pazi, ja sam, makar to niko Jasno, ne jasno, jasno. slušao, ali to je nešto što si ti. Dobro, to je zapravo nekako, Blood Money najviše odgovara toj Da, ideji Blood nekako. Money je totalno onako ispao eksperiment i kad je izašao i kako je rađen i šta sve ne, ono... Ali na nivou rima je to nekako najviše nešto što si ti istripovao u svom smeru, mislim do sada što je objavljeno, je li Pa ja tako? sam teo Jel da bi moglo to... se kaže Da, da je pa to ne, ja sam nekako... namerno teo da ne liči na Robin Hood uopšte. Da. Ja ne liči znači, Jasno, jasno, jasno. ni pristup, ni tematika, ništa. Da. Nema veze sa prvim albumom. Znači, nema veze, ono. Šta misliš kao čovek koji se bavi rimama, ono veći deo svog života? Koliko su zapravo rime u rap pesmama, ne moraš da se ograničaš samo na današnje vreme, nego i u vreme 90-ih i 2000-ih i 80-ih, koliko su rime bitne da bi pesma, čitava pesma postala velika, a koliko su za to bitni vokal izvođača, interpretacija, emocija, bit, hype koji postoji oko izvođača u datom trenutku kad pesma izlazi. Znači, koliko je bitno sve to ostalo, koliko su bitne rime da bi pesma postala neki klasik ili hit, dugoročni. Pa gledaj, ti u stvari, to su sve emocije. Znači, Okay. sama matra, bit, nosi svoju emociju. Način na koji to izvodiš pokazuje koliko ti osjećaš tu emociju. Jasno. Ono što pišeš i šta pišeš isto pokazuje ko si i šta si. Jasno. Znači, sve je to jedna slagalica, ali rime su, pošto je ovo rhythm and poetry, znači, ritam i poezija. Ti možeš da uzmeš bubnjara i da uz njega izudaraš najbolje rime na svetu i to bi opet bilo sjajno, Da, razumeš? Ne treba ti više od toga. da, Sve ostalo služi da, meni barem, ja sam liričar pa će sad mnogi se uvrede, da oboji ono što ti želiš da da. kažeš. Ja to tako gledam. Jasno, jasno. Ali opet i bez te boje opet može to da izađe, ali to je...
tu je lirika jako bitna, jer pazi, pre si kad pogledaš i rock and roll i sve ono, to su ono, znaš, strofa, refren, Da. aj čao, može i jako kratko da bude, jedna fraza se ponavlja 20 puta i to je to, ok, idemo, znaš, Mantra. mantra, da, i onda ti uđe to u uši, to je ono što ljudi često zaboravljaju, znaš, kad ponoviš nešto mnogo puta, čuo si malo pre. Hook, Da, da. nešto u pesmi ponoviš mnogo puta, prosto ti uđe u uši, ako je prosto i jednostavno, tako ovi mnogi danas prolaze Ma samo na da, to. naravno. Da pita šta je bilo u pesmi, ne znam, seća se samo tog jednog dela i to je to. Da. I to su pesme, što po meni, znaš. Jasno, jasno. Šta te dok još da kažem? Lirika je jako bitna, znaš, ali iz perspektive da ti moraš da znaš šta želiš. Da. Znaš, ako ćeš sve vreme da se zajebavaš nešto i da ono, onda će takve rime da budu, znaš, bit će u funkciji toga što želiš. Da. Ali to je ozbiljan posao, znaš, skoro, ne znam, jednom sam pričao s Mikrijem, rekao ti, kad kreneš se zajebavati, brate, ne može svako to da radi, Ma razumeš? ne, naravno, pa Znaš, ne mislim, može, ne zna ne. svako tako da zabavi, da Da. lupi nešto i da svi popadaju od smeha, razumeš? Usred pesme od 50 linija, Da, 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 razumeš, ono da, kao. jasno, jasno, jasno. A kamoli da održiš celu, ono, najteže je biti duhovit. Da. Najlakše je biti ozbiljan ko ja. Ja sam u stvari birao ono najlakše. Da, ne, obično kažu najteže je snimiti komediju u Tako je, filmu, pa znaš, jeste, kao najteže je biti da duhovit. pogodiš da se ljudi nasmeju na nešto. Tačno i vidiš, evo, kad neko pokušava da bude, Da. razumeš? Ali ajde da mu odamo priznanje, to sam ja često znao, što barem pokušava da bude duhovit, ako ništa drugo, Dobro, da. razumeš? Nije nas izmračio, kao, nego je probao Dobro, nešto. probao je, ima Da, pozitivno, znaš, ono. da, da, da. Ali u suštini je to je najteže. I ja to, na primjer, u 90-ih nisam mogao jer mi stanje svesti nije davalo to. Prosto nisam mogao, znaš, ono, znaš, Razumem, a onda se kad razumem. se prelomilo, pojavilo se mnogo njih i meni to mnogo lepo bilo za slušanje, znaš. Da sad ne pominjem, znaš. Da, ma ne, naravno, mislim, ljudi znaju već, ispratili Ali su je koliko rima to. jako bitna, mislim, zato je rep, znaš, rep je rima u stvari, misao, izbačeno na jedan specifičan način. Ti i ja se Jasno. razlikujemo u repu Da, i rimu. O definitivno, tome se radi. mislim, poenta je da napraviš taj svoj stil i da taj svoj Poenta je stil da se iznutra razlikujemo. razviješ i Da. da iznutra razviješ to nekom svojom Pa dobro, logikom. evo, ti pogledaj s druge strane. Sada, ako ti držiš do sebe, kako tebe može da zadovolji ako znaš da repuješ kao neko drugi? Ili pišeš kao neko Da, drugi, to znaš. je. I onda to govori o tebi, razumeš? Ako ti, znači, nemaš samopouzdanja, ne veruješ da Jasno. će to tvoje da izađe kako treba, ovo je već prošlo. Meni je uvek bio stav nekako da ja volim da slušam svoje pesme i ja snimam svoje pesme zato što ne postoje nigde druge. Ja želim da to bude snimljeno i želim da slušam to. Da je to neko drugi snimio, ja bih to slušao. Meni Pa, je tako treba da bude, da, to tako. ideja kao Tu, osnovna. negde, kad se podvuče sve, ti u suštini i pišeš samome sebi. To Znaš, je ono, moja poenta, pa da to je kažem, treba neka da bude opština, da. generalno pojem. Znaš, ti recimo, sad ja kad pogledam, ja sam uvek na neki način sebi pisao stvari možda koje bi želeo da mi je neko rekao. Da. Na ovaj ili na onaj način, koje su mi nedostajale. Neku Razumeli činjenicu, smo se. da, neku, ali gledao sam samo da budem, i uvek sam gledao da budem koliko toliko emotivno da izbacim ako ništa Da. drugo, razumeš, to da ta osoba koja to sluša, pa znaš, kad ti neko peva, čoveče, ja ne slušam mnogo narodnjaka, znam ljude koji kad otpevaju ja moram da slušam to jer mi Da, izbacuje ono čistom dušom, ono, da. razumeš, Da, i da, ja to poštujem, tako da, znaš, nije čak ni muzički pravac, kako se da. ti ne Jasno, volim jasno, jasno. elitiste, znaš, to ne Jasno, volim, jasno, ali jasno. znaš, to tačno vidiš kad neko nešto radi dušom, e, to mi je najbitnije od svega, znaš. E, taman da se nadovežem sledećim pitanjem. To što si rekao, znači, pričaš samom sebi na kraju krajeva, repuješ samom U sebi. suštini, da. Postoji taj bitan element repa, u rap tradiciji, battle moment u repu. I tu ne mislim na ono suženo battle u smislu MC battle-a, gde ljudi ono pustim beat pa kao isprozivaju se međusobno, nego battle kao generalno taj borbeni stav, taj stav da ti prozoveš nekoga, da li je to država, političari, murija, drugi reperi, riba koja je te ostavila, znači generalno taj stav prozivanja nečega drugoga i priče o samom sebi kroz prozivanje nekog drugoga i da ti kažeš da si bolji od nečega šta god to bilo, da li je to ono neka institucija ili je to neka pojedinačna osoba živa ili šta god drugo bilo.
I u tom smislu me sad zanima da li misliš da je battle suštinski element repa i da li je neophodan da bi rap bio pravi? Znači, da li je neophodno da se ti odnosiš prema nekom drugom i, da, i prema bilo čemu drugom i da ga da tvrdiš da si na neki način bolji od toga? Ili, je, ili važi ono što, volim to da citiram, Smoke u rimu, kad isprozivaš nekog, izdisuješ samog sebe. Znači, da li samim poklanjanjem pažnje nečemu što ti smeta, na neki način pričaš o sebi? Jako bitno pitanje ovo. Koji su tu, mnogi su tu pobrkali lončiće. Znaš, ti kad uzmeš, proziva jačeg od sebe. Svima ostalima samo poklanjaš pažnju koju gubiš vreme. Da, da. Uvek prozivaj i onda ćeš biti nešto, razumeš? Prozivaj jačeg od sebe, nemoj da prozivaš one koji nisu i za koje se zna da nisu, razumeš? Kao sad ja treba da prozivam, sad ja znam da sam bolji od nekog repera, nebitno, ovo je sad hipotetično. Da, da, jasno. I sad ja treba njega da prozivam. Ja šta, ja se iživljavam onda šta? Da. Ne razumeš? Koji sam ja onda čovjek, kakav sam ja onda čovjek, onda, znaš, kao. Ako znam da je neko slabiji od mene, a gledaj sad, ajde ti udari na nekog milion posto, ono, znači, toliko jačeg od tebe. Ali, znači, ti bi rekao, ako prozivaš, znači, priznaš da je taj jači od tebe. Pa ne, ako, ne, ne, kažeš, zavisi kako prozivaš, zavisi način prozivke te definiše. Razumiš, znaš, čela bi, ja mislim. Uje, si me, potreso si me, ne da. Zna se, znaš. Da. I sad ja kad slušam te stvari kao predsjednik je, ne znam, ovo. Da. Ne, je to prosta prozivka, ono, to su, znaš, kakva god da je, kad neko, način na koji prozivaš nekog te jako definiše. Okay. Način koga prozivaš i kako prozivaš te definiše. Kao okay. Liričara, umetnika i šta god. To je moje shvatanje. Znači, i misliš da to jeste suštinski neki deo pravog repa? Jedan od suštinskih. Sigurno. Pazi, ako je to deo života, deo, ti da, sad izađeš na ulicu i ono, bit ćeš revoltiran 10 puta dok odeš do kuće. Jasno, jasno. Mislim, realno to postoji. Da, znaš. E sad, ti moraš negde, mi smo, to je svima nama koji se bave time ventil. Jasno. Ajde što to, znaš, dođe do drugih ljudi koji prepoznaju se u tome i ja to, dobro da, znaš, nisam sam. Da. Znaš, ljudi žele da se prepoznaju u nečemu, znaš. Da vide da još postoje takvi ljudi koji tako razmišljaju. Znaš, sad, to je jako odgovorno opet s druge strane. Ako to zloupotrebiš, postaćeš mnoge na pogrešan put. Jasno. Idemo sljedeće pitanje. Tu smo i zbog ove knjige. U toj knjizi se nalazi čak 5 tekstova koje si napisao. Da li od neke od tih pesama imaš neku zanimljivu anegdotu i da li misliš da je možda neka druga pesma tvoja zasluživala više od neke od ovih da se nađe u knjizi? Pa kako, ne, kako skroz, je to doživlje? Skroz je izbor. Ajde, kad bih baš morao, ono, recimo, uvijek bih stavio milion godina umjesto Kako Litra kaže, jer je poruka skroz drugačija. Aha, okej. Okay. A misliš da i na nivou samog, ne, same Rime? Milion godina je da. Baš lepo, ona je u dahu izašla sa pejzaži i magli jedna za drugom su rađene. I ta emocija nisam kasnije uspio da postignem na, da je možda ceo album išao tako, možda bi nešto, naš, negde se to odlutalo, ali vidim da su stavili Visokoletač pesmu koja je ono jako specifična. Ja sam se kao klinac baš ložio na tu pesmu, to mi je bila možda i omiljena uz Drag Story i još samo jedan Drag dan. Drag Story nisam ja pisao, ja sam je samo ispravio, ne. Aha, nisam znao to. Ne, to je pisao profesor Kicks Mahler. E, a ja, da, to je recimo isto interesantna stvar. Pa jedina pesma na ja albumu... Ne, ja ne znam koja, ja sam u jednom trenutku pomislio da si ti profesor Kicks Mahler. Ne, nisam. To je jedan, on je pomagao Daliboru oko tekstova. Znam. Ja zaboravio, nažalost, kako se zove, sjajan lik bio. Znam da si ti Daliboru pomagao, ja sam bio u fazonu, možda si se ti potpisio po drugi ime, ono, pošto mi je njegov stil ne, rimovanja, ne. Mislim... Potpisi su pa, mi ne, delali. Pazi, Drag Story ne bi išao, Dalibor, to ne verujem da vi radite, da, baš je skroz priča. Sad ja sam tu pesmu promenio i on se malo naljutio na mene, ali on kako je pisao, to videlo bi se mnogo iz aviona da nismo mi. Da. Onako kako je bio Robin Hood, ono. Jasno. Ja sam morao, samo neke sitnice sam morao da prepravim, malo drugačije neke stvari. Čim sam vidio tekst, ja sam rekao, vrate, ovo je vrh. Meni je žao što on sam neku solo karijeru nije pravio, ja mislim da bi bio vrhunski reper. Pošto stvarno baš je bio ono u glavi po onim tekstovima reperčina. Da. Žao mi što nije, znaš, žao mi stvarno.
E sad, valjda će mi jednog dana oprostiti što sam čačno, ono. Morao sam da prilagodim rhyme stylingu Jasno, jasno, ne. onog celog albuma. Da, Znaš, to mi je prosto sam morao. da. Jer ja sam uzeo odrepovao onu pesmu i to je jedna jedina to, i izvini, običan dan za Who is the best, mislim da je to Džan napisao, nisam siguran. Pošto me on zamolio, evo kao imamo ovo nam je u kontekstu. Tako da su to dve stvari, jedine dve stvari koje sam repao, a da nisam ja pisao. E, to je zanimljivo. I tu si me preduhitrio. Imam i to pitanje. Kakav je osjećaj repovati tuđe rime, izvoditi Pa, tuđe rime? to je jedan od razloga zašto sam prihvatio. Aha. Znači, sad sam uvijek ja pisao, i sad rekao, ajde vidim kako drugi, da vidim način, Strava. znaš, da, i Da. onda kao, okej. I sad ja sam to sebi dopustio dva puta, da neko sad ne pomisli u ovom vremenu, recimo, kako da, Dre, to je napisao, Dobro, i Dre u Iziju su pisali ne, ali rime. baš ovo, baš veliki hit, izvini, ja ne mogu se setim, bre, gde su i Snoop i Dre na pesmi, je, evo ti gledaj, kako ne mogu se setim, ono. I Snoop i Dre su na pesmi, isto. To im je radio Jay-Z. I to je Aha, baš Snoop pričao, rekao, ne, on je radio samo moje Still strofe. Dre, Da, Still Still Dre, Dre, to da. je Jay-Z, da, bravo, Still Dre. Još ne mogu se, znam da Dre. I kako ti, skoro isto nakon, rekao, to je Jay-Z pisao. I sad on je napisao za mene i ja sam pitao Dre-a da li bi on nešto imao protiv toga, ne, kao. Pisao obe strofe, Da. čoveče. Pišem ja, okej, barem mislim da sad mogu ja kažem, ako oni mogu Pa ja, dobro, eto, pa da. naravno, ne, A da mislim, nekad ti to i je. bude čast, znaš, iskreno sad, da neko dođe i kaže, Kizo, brate, jel bi odrepovo ovo, Ali da, koga znam. a opet s druge strane imaš iskustvo to da si pisao, napisao si Kralj blejanja za Siju, napisao Kralj si blejanja, Manija je pesma Manija, sa okej. našeg albuma, pa je Da. završila i na njihovom, i Jelena. A Jelena si pisao, aha, Da, ali ne, okej. Jelena je bila drugačije, ime je Za bila grua drugo. si napisao Lovac na potezu, Ne, tako? nisam ništa Nisi. za grupu pisao. Nisi Ni pisao za jednu grua? jedinu pesmu nisam. Kako? Ja sam mislio da baš piše i samim ovim Onda sam knjižnicama. ja to zaboravio. Ja im baš Ne, možda postoji... sam ako sam mu nešto pomogao, ali ne sjećam se da sam za Aha, njega okej. radio, znaš. Ja Mi mislim da smo si... imali drugačiji odnos, Dalibor i ja, znaš. Mislim, u to vreme, baš smo često pričali, naročito o rimama, znaš. I iskreno ti kažem, on je imao najkompletniju sliku o tome u tom trenutku. Da. A ovo sad, hvala ti, brate, što si me ovo pitao, da kažem jednu bitnu stvar u vezi njega. Rhyme styling se je bio skroz drugačiji kod svih do pravu raj. Dalibor je prvi čovek koji je napravio flow. MC8-ov, on je iseckani Tako je, onako. prvi koji Da, je počeo, to je čak moja poenta, da. sad kad slušaš to vidiš da je negdje i preterivao. Ne, ne, Da, ne, ne, znaš, ali... ali meni to MC8 potpuno, E, ali znači, to je, bukvalno... želim, znači sad Jeste, da mora se respekt kaže, da se mora da baci za se to, kaže da je da. to od tog trenutka su ljudi počeli da produžavaju, skraćuju reči, da izgovaraju drugačije i Da. krenuo je da se razvija kod svih njihov rhyme styling, kad je Da. jedan uradio. Znači on je bukvalno zapalio to. Da. E, zato je on bitan za naš hip hop, zbog mnogih drugih stvari, ali ovo je Jasno. jedna od najbitnijih stvari. I drago mi što si to rekao, zato što to je recimo se nadovezano na ono Činjenica. prethodno pitanje kako si prešao sa ovih bržih bitova na sporije bitove. Ti u 3-2-3 razvlačiš dosta reči, znači A produžavaš tu te udaram, vokale. tu baš to, znaš, Pa to da, je, da, i to skraćujem. je, zapravo sve neki nastavak pravo raj, zapravo tog načina razmišljenja o tome da se tekst uklopi na ritam, na spori ritam sada, nego oni b-boy bitovi od Tako je, tako je, da. 110 bpm-a, gde ti u stvari se trudiš samo da uklopiš Ne, to uhvatiš tako. svaki četvrti, ono, Pa, ona i tebi ispadne kao dvojka, ono, ili da. četvorka, ono, klasično. Da li se često vraćaš na pesme koje si napisao, koje su objavljene, da li bi ih nešto menjao ili imaš taj poriv uopšte da... Skoro sam jednoj prijateljici u poruci nešto napisao, već da onaj koji se okreće stalno i gleda stalno iza sebe, obično kroz život prolazi kroz ko slepac, jer nikad ne vidi da ide. Da. Nikad se nisam okretao pozadi. Na taj način. Da Jasno. ja trebam da ispravim, jer to je trenutak u vremenu, u životu, stanje svesti, ljudi oko tebe i to je taj moment. U Da. suštini to treba da se ispoštuje, taj moment. I zato je to različito. Jasno, jasno. Razumeš, ako, a osim toga, a ako ti kad pogledaš i Robin Hood i Blood Money i ovo sve što bude, to će skroz biti različito. Već znam ove pesme koje sam čuo, koje nisu objavljene i ove koje su objavljene, vidi se koliko je drugačiji Pa, pristup bukvalno je svaka materiji, pesma da. na novom različita. Svaka. Nema, uopšte ono kao, Da. ali aj sad o tome ne pričam, to je ovo nešto vezano za rime.
Da. Iskreno ja sam srećan što mi se omogućilo ono da li ono i Božjim providenjem ili kako god da mogu da sklopim misao kroz rimu i to na specifičan način. To sam zahvalan, to mi je najveći dar. Ja sam tog, znaš kako, ono imaš jedan talenat Da, koji je čitao Sveto pismo Bibliju, pa iskoristi ga, znaš, da. nemoj da mi Da. vrati. Ja imam taj jedan Jasno, i jasno. gledam da ga iskoristim što više mogu. Malo sam zapostavljao jer mi nije bilo 10 godina maltene. A još sam nešto teo da kažem na tu temu. Kad sam ono trebao najbolje da izbacim, ja sam prestao. E, to samo sebi zameram, jer čovjek u 30. godini je već prošao neke stvari, Da. ima dovoljno zrelosti, rima mu se razvila već, tad je trebao da uradi najbolju stvar. Posle toga je sve već... Naknadna pamet. Pa, Da. smanjuju ti se opcije, teme ti se Da. smanjuju što više staješ, Aha. ono, Dobro, znaš. da, to je isto interesantna stvar. Mislim, kako repovati posle 30. Pa, Ili pazi, neko je i 40. to U tvom morao da slučaju i uradi. posle 50. Da. Ćuti, ćuti, jer nisam najstariji reper na Balkanu. Ima jedan koji je stari, neću sad ga pominjem, ali on zna koji Zna, je. zna, da. Kako se osjećaš kad ljudi koje ne znaš pred tobom citiraju tvoje rime? Kakav je osjećaj uopšte kad tvoja rima ode od tebe i ljudi je dožive na određeni način? Ili, ne znam, sad ne znam da li ti se desilo, ima ovih ljudi kojima neki fanovi tetoviraju rime ili... Mislim... Da, ne, stvarno, to što ljudi saletru, smoke, Da... mnogi drugi, nebitno, to što su ljudi izabrali, da, to su vrhunske sve misli. Da. Apsolutno, što im je trebalo u tom trenutku u životu, i to je ta snaga, da će neko da uzme i da istetovira na sebi tvoje reči, Da. tvoju misao. Mislim, ne treba ti nikakva slava, nikakve nagrade, nemaš veće nagrade od tolikog poštovanja prema onome, to treba doseći taj nivo, razumeš? I trenutak, to sve treba da se Da. poklopi, znaš, to sve treba da se poklopi. I Verujem ti se dešavalo da ti ljudi priđu i da pa ti evo, kažu pazi, koliko ih je pogodila pa pazi rima. ovako, kad mi izleti pesma iz pera, kao 3-2-2-3, Da. kao nebitno, sada ne nabrajam, Pejzaži u magli, Da. sad na ovom albumu imam 3-4 takve, da mi izleti iz pera, znači bukvalno 3 versa iz pera, Da. samo pišeš. Sve uvek prođu, ali to je čista emocija tog trenutka i ona ne laže. Jasno. Ti možeš kasnije da to Budžiš. Da. izbaciš jedno slovo, dva ovde, promeniš Da. redosled ovde, ali to je ta emocija. I verovo ili ne, kad god bi napisao pesmu, ja je zovem iz pera, iz jednog pisanja, ja moram jedno 3 sata da odmorim. Tolika mi je, bukvalno, sve pošto, Pražnjenje, da, to ono je da. tako pražnje to kad mi, ja tačno osjetiš polet, ja ne znam, svi ljudi koji pišu Da, to, to je jasno, jasno. takav, ne zaboraviš na ceo svet, ti si samo u jednom trenutku u tim mislima i negde ta izolacija umetnička, kreativna je toliko zdrava za psihu, ali Da. zamara, traži puno. Bukvalno si fizički umoran, znaš. Da. Sad postoje ljudi koji na nastupima to rade, to ko uđe u publiku, u svesti svih ljudi, i to su vrhunski MC-evi, i prosto su sa njima sve vreme, razumeš, i Da. oni to pola sata mogu da nastupaju i nedelju dana da se odmaraju. Da, jasno, jasno. Koliko izbace energije. E sad ti kad izbaciš jednu takvu pesmu, ti znaš, ti si već zadovoljan. Znači, Da. tuđa mišljenja ti mnogo znače, ali ne, znači ti si to, čovječe, doživio si ekstazu, Da, razumeš, dok si to je pisao, to. to je to, Napisao ne. si za sebe ono što Tako smo je, rekli, da, da. i sad ako vidiš da neko to prepozna i gotivi, tačno ti kaže koji deo u pesmi je šta je tu, to je teo da čuje, jebote, razumeš, ono, kao, skoro sam baš ono malo pre što sam mu rekao, prijatelju, depra ne bira metak, ni pobednici, veruj mi, nisu izuzetak. Znači, ako si ti egoista i znaš, misliš da ti ne možeš da te pukne depra i ono, nemoj da si lud. Nego kako se nosiš sa time, to je to, razumeš. Sad to izleti, to trebaš da proživiš. I Znaš, da da bi... ispostaviš kroz tu reč Tako, i to je svoju. najteže. A sad, koliko si ti iskren, sad što se same rime tiče, ako pustiš potpunu slobodu, da kažeš stvarno ono Da. što tebe maltretira ili što te uveseljava, zavisi s koji rep Da, kako da, radiš, to mora da bude vrhunski. Znači, to ne da. može da Da, omaši ti ako si iskren prema sebi. Zašto? da, da. Jasno, Znači, jasno. najgori su oni koji lažu sebe. Da. Znači, ja... Jasno, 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 sve.
Ajde za kraj, samo... Već kraj je. Druga, već... Ajzi je prečo dva sata. Znam, znam, ali... Neka. Ajzi je došao prvi. Slušaj, ne, ne. Evo, za sam kraj, pitanje. Da li ti... Gde generalno pišeš rime i gde ih zapisuješ? Da li je to u novije vreme telefon? Da li pišeš i dalje na papir? I da li ti se desilo da zaboraviš rimu pre nego što je zapišeš ili da je zapišeš i da izgubiš zapis? Kakav je osjećaj uopšte? Pa, vremenska razlika, probat ću da budem brzi. Pazi. Kad sam bio mlađi, da. Recimo, bus. Meni inspiracija dođe na raznoraznim mestima. To je nemam, to, to, to. Nemam, kad dođe, kad god sam ispoštovao tu inspiraciju, uvek ispalo nešto kako treba. I sad, na primjer, krenem na posao, nebitno. Da. I sad, ulazim u bus i ide prvi stih. Sad ja prvi stih ponavljam. Ne pišem nigde, znaš, ponavljam, ide drugi, ponavljam prvi i drugi, u glavi uradim treći, prvi, drugi, treći, prvi, drugi, treći, četvrti, prvi, drugi, treći, četvrti. Znaš, ja sve vreme ponavljam i kad dođem tipa, ono, pola sata, 45 minuta, ja imam već vers, da. Ceo prvi, početak drugog, neki polurefren. Da. I onda, na poslu, recimo, kad radim sve vreme, znaš, ne, da ne zaboravim. I sad radim i sad, znaš, ne ide taj posao i rimovanje, znaš, ne idu. Tako da se desilo i da zaboravim, znaš. Jel, mislim, jel onako frustracija velika? Ono pa evo, reći ti sad kolika je frustracija. Slučajno sam pokupio ransomware neki na kompu i obriso mi je, ono, ne zna se koliko, a i sigurno sam izgubio jedno pet jako kvalitetnih pesama, kompletnih. Plus milion ideja, da, ono da, kao da. Dva stiha koje ono... Kao, rešavaju sve. Da, ono kao, ono, stalno neko zezanje bilo, imao sam takih zezalica. Znaš, ljudi su, drago im bilo da to čuju, to sam izgubio, skoro me munja podsjetio, ono. Kao, kad ustaješ pola sedam, pola ustajem. I tako, znaš, i tako neke, milion nekih takih stvari, zapisaj tebi. To se negdje i vrati neke, ali znam da sam izgubio puno. Izgubio si taj moment. Tako je. Ne, izgubio sam, ne mogu više da setim tih rima i to je otišlo. I to, kad sam taj ransomware, kad se to dogodilo, ono, mislim da sam mjesec dana dao, ono, nisam bio svoj. Nisam ni slovo napisao, ni ono. Svi ovi znaju oko mene. Ono, imao sam planova milion sa tim. A opet, sa druge strane, evo, završavam, da se to nije dogodilo, ja ne bi napisao ove tri neke nove koje su... Da, znaš. Što bi babe rekli, sve to ima svoje. Tako je, da. Tako da, negde kontam, ok, možda je tako trebalo da bi ovo ovako da, bilo. Da, jasno. Tako da mi je lakše da preživio. Najbolje ovako kako je. Ali u trenutku kad se to dešava, jako je teško. Pa mislim, s tebi dešavalo. No, kako da, nije, zato i pitam. Da ono, kao i znaš da je sjajno bilo i... Čovječ, imao se... Ja pišem tekstove, znaš, kao ono kad se alkoholičar im predstavlja na skupu. Ja sam reper i kao, htio bih da podelim ovo iskustvo, kao ovo mi je bilo jako teško. A je ti razvozao nekad tekst rima? Da krene prva, druga, treća, četvrta, peta, šesta, malo te ne, freestyle u glavi i ti kad si došao do kraja, šta kako sam počeo? Da, jeste. Jeste, baš mi sa psihoaktivom pričao. To najviše mrzim, ono, kad te pregaze ti... Srki iz psihoaktiva kaže, na putu do Maksija mu se desilo milion puta to, najbolje rime sam izgubio na putu do Maksija. Pa, kaže, krenem, zavozam i zaboravim odmah kako je počelo. Tako je, pa ja sam zato ono, ali ti neki put, hoće da kažem, te prebrzaju. Da. Krene, tako krene da ti radi bolesno i te izbacuješ, tebi prija taj moment izbacivanja i tek negdje na pola ti dođe, ja sam ovo trebao da zapišem kako sam počeo. Ćao. Jao. To je to. Drago mi što smo pričali. Hvala ti, hvala ti puno za tebi za na ovo. Pozivu. Hvala ti u stvari za sve od početka. Hvala tebi za sve. I hvala ti za ovo što će tek da dođe. Tebi hvala. Za ovo što će tek da dođe. I verujem da ćemo imati prilike još i malo i duže da na majzi ne ukradete. Dožan si mi pola čuke. Jesam, piši. Ja pamtim, ti piši. Begiša pola čuke. Bolje nego repa da pišem. To je to. Kizer Robin Hood. Tamo.